Baš si zgodno, kako te nikad nisam vidio. Ja sam Luka Perić i rekli su mi da bi bilo u redu da budem duhovit, ali... Ja sam Dušan Stojanović, antisocijalna osoba koja voli društvene igre, tako da... Ja sam Nada Stojanović, dugo ovdje dotičnog i nakaran sam dođem ovdje. Prvi slučaj ovdje ima najveći razlik između vrha uveta i vrha nosa. To treba da izmerite ovako od prilike pa da vidite. Smanji ga! Mislim da je Dušan. Vitez na belom konju je san svake dame, ali nije svaki vitez tako fin i uglađen. U narednih 30 sekundi uzvikuj borbene pokliće i hrabro jurišaj na ostale igrače, kao da ih napadaš. Da li si svestan činjenice da si raptor izleže iz jajeta? Imaš 15 sekundi da sneseš jaje. Ne da si. Bez obzira koliko su pola, svi treba da znaju šta je porađaj i kako funkcioniše. Otisni se na put saznanja tako što ćeš glumiti da se porađaš narednih 30 sekundi. Vidi se glavu! Imaš dosta financijskih problema, na tvoje nije daleko od istine. Tvoje sposobnosti i veštine su u tom smislu beskorisne. Trebalo je pažljivo da biraš fakultet, jedini način da preživiš jeste da nađeš konzum. Nabacuj se osobi za koju misliš da ima mnogo novca. Kako te nikad nisam vidio. Gde izgledaš? Oj! Kondom se zove kartica divno. Pa treba će nam. Taj slatki greh. Nešto što volimo, sramota nas je da priznamo. Probi led tako što ćeš podijeliti svoj slatki greh sa ostalima. Slagao sam mnogo često puta. Danas jedno 5 puta da njega. Volim da lažem. Ja u današnje prosvećeno vreme treba usavršavati i veštine vođenja ljubavi. Glumi da prstima seksualno nadražuješ ovu kartu narednih 15 sekundi. Iskustvo. Tvoja stolica je odjednom postala divlji konj. Ostane njoj 15 sekundi dok pokušava da te zbaci sa sebe. Džika 4 noge. Ako ljude previše hvališ, oni postanu mekani i osjetljivi. Bori se protiv ove pojave tako što ćeš do sledećeg izvlačenja vikati jadno. Roditelji ti uvijek govore kako te bezuslovno vole. Pozovi jednog od njih, reci kako si zapravo uhapšen. Jadno. Bio sam drugog koji ima traumac. Ti nisi nešto A Vlada je drug. Nije moja bajka. Nije naš, našli smo. Sorry ako te prekinem, nego upao sam u opaka govna. Išao sam da se vidim sa drugarom sa faksa, šetali smo kroz Knezovu ulicu i zaustavi nas policija i imali su kuće sa sobom, ne znam koji će im kurac, ali našli. I ispostavio se da lik imao travu kod sebe i sad sam u zatvoru. Šta sad da radim, Dušan? Pa ne znam, Zorane, sprdam te. Čuš malo čuš. Ima 2. Evo Bože, ima neka karta za đubre. Omogućuju što praznija, molim vas. Napaljeni patuljak muva đubre dok je jako dapić. Baš si zgodno. Da sam znao da se šetaš ovu da žešće bi dolazio. Mnogo me pališ. Se ne da primetiti. Ja sam veoma zvučan. Ali hoću i ti da budeš veoma zvučan. Pa dovoljno. Moram. To je to, povedeš se. Odmah, 2 poena.